Nedelju 2. aprila bili su predsjednički izbori. U opštini Bosilegrad ubedljivu pobedu je ostvario Aleksandar Vučić. Vi kao predsjednik opštinskog odbora SNS Bosilegrad, kako komentarišete ovako dobar rezultat vaše kandidata? U ime opštinskog odbora Srpske napredne stranke i u svoje lično ime mogu da kažem da smo mi izuzetno zadovoljni postignutim rezultatom na predsjedničkim izborima. Zapravo, to je bio rezultat koji smo mi očekivali. To je rezultat našeg truda i rada nas, našeg odbora i naših ljudi na terenu. Koristim priliku da se zahvalim svim građanima koji su 2. aprila upravo svoj glas dali našem predsjedničkom kandidatu Aleksandru Vučiću. Kako ocenjujete regularnost samih izbora u opštini Bosilegrad i da li je bilo nekih problema? Pa ja bih iskoristila priliku da kratko prokomentarišem čitavu kampanju, sam tok izbora i dešavanje oko toga. Naime, ova kampanja je protekla ovde kod nas na lokalu u jednoj poprilično konfuznoj i neobičnoj atmosferi. Zapravo, bilo je jako puno provokacija, bilo je jako puno obstrukcija. Stvarala se pometnja i zabuna na terenu upravo od našeg čelnika ovde na lokalu, koji je pokušao da iskoristi ove predsjedničke izbore kako bi izvukao ličnu korist iz svega ovoga. Zapravo, pokušao je da prevari, da obmane glasače, predstavljajući sebe kao da je on preuzeo i da je on vodi Srpsku naprednu stranku. To je izazvalo, kažem, pometnju, izazvalo je revolt kod samih glasača. Međutim, i pored toga, uspeli smo da se sa tim provokacijama izborimo i na kraju smo stigli do ovog rezultata sa kojim smo izuzetno zadovoljni i na koji smo takođe ponosni. Sinoć ste na Facebook stranici Srpska napredna stranka Bosilegrad u tekstu Konačni rezultati komentarisali izborni rezultat predsjedničkog kandidata DSS-a Aleksandra Popovića, koji je u našoj opštini osvojio svega 4 glasa. Pa ste između ostalog u tekstu napisali, citiram vas, pošto je shvatio da nema zaleđenu u svojoj stranci, jer njegov voljeni osnivač nije obavešten u kakvom je sosu, probao je da preleti nečujno iz svog jata i položi jaje u tuđe gnezdo. Molim vas, recite nam o čemu se ovde radi i na kog se čoveka to odnosi. Mi smo na našoj Facebook strani objavili konačne rezultate izbora ovde u Bosilegradu. I ako pogledam broj glasova svih predsjedničkih kandidata, imamo na prvom mestu našeg kandidata Aleksandra Vučića, koji je osvojio 3986 glasova. A na samom začelju, na 11. mestu, imamo kandidata DSS-a, Demokratske stranke Srbije, Aleksandra Popovića, koji je osvojio samo 4 glasa. Imajući u vidu da je DSS godinama imao uporište ovde kod nas, da su iznedrili kormilara koji, kao što smo naveli na našoj stranici, vodi, godinama upravlja brod koji tone, ovaj rezultat govori dovoljno jasno da politika Demokratske stranke Srbije i politika Vladimira Zaharijeva jednostavno nema uporišta, nema legitimitet ovde kod nas u Bosilegradu. Ako uporedimo rezultat svih kandidata, primećujemo da su svi ostali dobili više. Evo, samo da pogledamo, recimo, 7 glasova je dobio Milan Stamatović, 9 glasova je dobio Miroslav Parović, 27 Nenad Čanak, 29 Saša Radulović, 130 Vojislav Šešelj i sad da ne idem dalje ka vrhu.
Jednostavno, najmanji broj glasova, svega 4, je dobio predsjednički kandidat Demokratske stranke Srbije, predsjednički kandidat partije kojoj pripada Vladimir Zaharijev i koju on godinama promoviše i sprovodi na našim prostorima. Kako to da, iako nam je sasvim dobro poznato da je na prošlim parlamentarnim izborima DSS ovde u Bosilegradu postigao dobar rezultat posle SNS-a, znači on je imao negde više od 1500 glasova, kako to da sada ta stranka odjednom padne na tako mali broj glasova? Čemu je problem? Pa pitanje je i na prošlim parlamentarnim izborima koliko je stvarno glasova bilo. Mi smo svedoci kako se izbori sprovode, šta se sve dešava na samim izborima. Mi imamo ovde na lokalu jednu mašineriju koja je vešto obučena i sprovodi izbore i jednostavno kad mašinerija krene, to je teško zaustaviti, teško iskontrolisati i propratiti. Tako da pitanje je prvo koliko je i tad bilo stvarno glasova, kao prvo, i kao drugo, ovo je dokaz da su ljudi u međuvremenu shvatili da politika koja je ravna utopiji, a koja se kod nas sprovodi, politika koja za cilj ima samo socijalu i održavanje jedne grupe ljudi na vlasti, a pritom i po ceni uništenja čitave sredine, ovo je dokaz da su ljudi konačno shvatili da ovakva politika ne samo da nije održiva, nego jednostavno nigde ne vodi. I mislim da sad ovo poverenje koje su naši građani ukazali Srpskoj naprednoj stranci i kandidatu Aleksandru Vučiću govori da je jednostavno došlo do jako krupnih promjena i ovde kod nas na lokalu. Koja je osnovna programska razlika opštinskog odbora SNS Bosilegrad i pokreta To smo mi, koji je već više nešto od 15 godina na vlasti? Naše dve opcije, znači Srpska napredna stranka, opštinski odbor Srpske napredne stranke i na drugoj strani organizacija pokret To smo mi, su dve diametralno suprotne opcije kod nas na lokalu. Na jednoj strani, dok se naš opštinski odbor zalaže za privredu, za realna radna mesta, za novostvorenu vrednost, za ekonomski oporavak, za razvoj privrede i poljoprivrede, gde je rešenje skoro svih problema. Na drugoj strani imamo pokret To smo mi ili DSS, mislim da i oni već ne znaju gde su i šta su. Njihova politika se bazira na razvoju socijale, na očuvanju socijale i na zapošljavanje, fiktivno zapošljavanje u državnom sektoru, isključivo na teret budžeta. Godinama sputavaju razvoj privrede samo sa jednim ciljem, da bi njihov moć i uticaj bio što veći, da bi mogli da što više ljudi drže pod svojom kontrolom, da bi mogli da upravljaju tuđim sudbinama, kako bi uspeli da očuvaju svoj položaj i sebe na vlasti, kako bi mogli da zbrinu sebe i svoje porodice, ne vodeći računa o tome da to donosi problem ne samo ljudima koji su izvan njihovog sistema, čitavoj sredini, pa i njima na kraju krajeva. Jer kad ova sredina potone, onda svi smo izgubili. I onaj koji je uspeo privremeno da trenutno reši problem, zapravo nije ga rešio, nego ga je samo odložio. Ja stalno ponavljam da nemaju razloga da slave svi oni koji su u taboru Vladimira Zaharijeva. Bez obzira, možda su uspeli trenutno da situiraju svoju decu pod određenim uslovima. Njihova deca su možda našli posao kao učitelji, kao lekari. Međutim, ko će čuvati decu, ko će podizati decu koju bi oni učili?
ko će zapošljavati radnike, ko će biti osiguranici koje će lekari lečiti. Jednostavno, ako sečemo granu privrede na kojoj svi sedimo, u tom slučaju gubimo svi, ne dobija niko. Kakvi su planovi dalje grada opštinskog odbora SNS Bosilegrad? Mi ćemo kao i do sada nastaviti svoj rad. Ovde kod nas na lokalu su prisutne dve opcije. Dve koje su dijametralno suprotne. Šta hoću da kažem? Na jednoj strani imamo lokalnu vlast koja godinama sprovodi i zalaže se samo za socijalu. Jednostavno rešava jedan, a pritom stvara dva problema. Na drugoj strani imamo opciju Srpske napredne stranke koja se u celosti zalaže za ekonomiju, za ekonomski napredak. U svom radu mi smo to pokazali i dokazali. Bez obzira što smo opozicija, uspeli smo za manje od dve godine koliko postojimo kao opštinska organizacija, uspeli smo da se izborimo u jako surovim uslovima i da dovedemo investitora, prvog stranog investitora ovde u Bosilegradu, koji je otvorio Jumkov pogon Kobos, u kome je uposlio stotinak ljudi. I na drugoj strani uspeli smo da otvorimo granični prelaz koji je vitalno važan za ekonomski razvoj naše opštine. Za svo to vreme smo imali i imamo i dan danas probleme. Što god krenemo da radimo, mi smo sputavani od strane lokalne vlasti. Neshvatljivo je da lokalna vlast ne može da prepozna politiku koja vodi u prosperitet. Kakva je trenutna situacija u toj firmi u Bosilegradu? Čitave prošle godine lokalna vlast je pokušavala na sve moguće načine da zaustavi sve aktivnosti koje su bile usmerene na dovođenje investitora. Na kraju, kad nisu uspjeli da spreče sve to, kad je ugovor potpisan oktobra meseca 2016. godine i kad je investitor krenuo normalno da radi, lokalni čelnici nisu odustali, ne odustaju ni dan danas od toga da proteraju investitora koji je došao i koji je postao poslodavac jednoj grupi od stotinak ljudi. Kad nisu uspjeli da spreče s polja, pokušavaju sad iznutra, pokušavaju da ubace svoje ljude, da kreiraju i utiču na poslovnu politiku čitave firme. Prosto je neshvatljivo da pojedinim radnicima, pojedinim ljudima koje su oni poslali tamo, da im pričaju kako ne treba raditi, kako privatni sektor ne može da ih natera, ako ih taj poslodavac otpusti, da će oni doći i da će im opština naći posao. Mislim da je to utopija. Mislim da je to nedopustivo za ljude koji su na čelu lokalne samouprave, kojima je narod dao poverenje da upravljaju i vode sredinu. Gde god bili, kod koga god radili, mislim da bi zaradili svoju platu, da bi zaradili za porez i doprinose, da bi zaradili za državu i za sebe na kraju, morat će da rade. Tako da savjetujem, predlažem i tražim od lokalne samouprave da se dalje ne meša u poslovanje ni jedne firme, pa ni firme Kalinel, jer to na kraju krajeva samo može da nanese štetu, a nikome korist. Vi ste odbornik u opštinskoj skupštini. Možete li da nam kažete šta opštinsko rukovodstvo konkretno radi na razvoju privrede i poljoprivrede u našoj opštini? Ja godinama ne vidim da su oni bilo šta uradili. Iako rade, verovatno ne rade dovoljno dobro kad se njihove rezultate ne primećuju. Evo, sad je svež primer
oko raspisivanja javnog poziva za dodelu subvencija za nova zapošljavanja, tako su oni to nazvali. Februara meseca je opštinsko veće raspisalo konkurs i na taj se konkurs, koliko ja imam informacije, niko nije javio. Šta vam to govori? Znači, ili nisu prepoznali način, nisu napravili dobar javni poziv, ili s druge strane nisu imali nameru da daju i pomognu, a jednostavno javni poziv su samo raspisali kako ih dalje opozicija ne bi napadala i ne bi krivila za to, jer oni čitav budžet troše na socijalu i na zarade, a dinar jedan ne daju za privredni oporavak. I to malo koje planiraju u budžetu, planirali su neka sredstva od oko 5 miliona, od negde 600-700 miliona koliko iznosi taj planirani budžet, ni to nisu spremni da daju. Znači, opštinsko veće raspisalo javni poziv na koji se niko nije javio. To dovoljno govori koliko oni poznaju privredu i situaciju u privredi, koliko su im poznati problemi samih privrednika koji posluju na ovim prostorima, koliko su često u kontaktu sa njima, koliko ih podržavaju i koliko sarađuju sa njima. Ja ne pamtim. Kad su okupili privrednike da ih pitaju šta rade, kako rade, da li imaju probleme, da li mogu nekako, da li može lokalna samouprava da im pomogne, na koji način, da li bi mogli, pored broja radnika koje zapošljavaju, uz određene uslove, uz određenu pomoć, da taj broj povećaju. Ja ne pamtim nikad takvu inicijativu. Jednostavno, saradnja između privrede i lokalne samouprave, sektora koji je zadužen za privredu, gotovo da ne postoji. Ja kao lice koje dolazi iz privatnog sektora, ja ne znam koji je lokalni ministar za privredu. Opštinsko veće koji broji skoro 11 članova, svi su zaduženi za sve, niko nije odgovoran za ništa. Jednostavno, to su ljudi koji su plaćeni iz budžeta, a zašto ih narod plaća i koja je korist od njihovog rada, ja u ovom trenutku ne vidim i ne prepoznajem te rezultate. Kako vidite rešenje teškoj situaciji u kojoj se nalazi opština Bosilegrad? Ključ rešenja za nagomilane probleme koje mi imamo, koje opština ima i ljudi koji žive na ovim prostorima je u ekonomskom oporavku. Međutim, nešto što je možda još važnije od toga i ono što je normalno za svaku civilizovanu, demokratsku državu, je da institucije rade svoj posao. Jednostavno, da niko nije iznad sistema, iznad zakona i iznad institucija. To je nešto za što se mi od samog početka zalažemo i za to ćemo se boriti uvek. Znači, u svim sektorima, jednostavno, niko ne sme biti iznad sistema. Zakoni moraju da se poštuju, zakoni moraju da se sprovode. Ukoliko bude tako, ova sredina neće imati onakve probleme sa kojima se sada suočavamo. Mi smo svedoci šta nam se sve dešavalo čitave prošle godine. Kakve sve cirkuse nismo imali, šta sve se nije odigravalo pred našim očima. I tu se postavlja pitanje kad će jednom institucije da se probude i da jednostavno krenu da funkcionišu. Kada govorimo o institucijama, da li su lokalne institucije i opštinska javna preduzeća nezavisno svom radu li se pod nečijom kontrolom? Ako posmatramo situaciju na lokalu, mislim da sve je paralisano. Ne samo institucije i javna preduzeća i sve je pod kontrolom jednog čoveka. To je apsurdno i nenormalno, ali to jeste tako. Zato imamo sve ovo ovako kako jeste, zato nam se dešava sve to tako kako nam se dešava. Jednostavno, sve na nivou lokala je pod šapom jednog čoveka. Kad su u pitanju
državne institucije, mislim da ni one u ovom trenutku, bar ovde na našim prostorima, ne funkcionišu onako kako bi trebalo. To su problemi koje tek treba rešavati.